I zato ja vas molim, ako je išta relevantno za kada govorimo o stilu života Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nikada Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije odgađao ono što je trebalo odmah da se uradi. A pogledajte danas kod nas. Kod nas je postala karakteristika šta? Da odgađamo. Čak šta više, jedini namaz koji su prespavali je bio onaj namaz kada su bili u jednom vojnom pohodu, pa je bila je frka, kako mi to kažemo. Pa je ostavio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Bilala Habešiju da ih čuva, kaže Bilal, Božji poslanić, kaže ja prespavao. On stražario, kaže Resulullah sallallahu, Allah je odredio, to je trebalo biti. Jedini namaz koji, jedini sabah koji su za svoga života, razumijete, da nije. Zašto? Da bi se mi naučili kad prođete sabah namaz, možeš ga klanjati, sačekaš onaj period od 15-20 minuta, jer se ne klanja kada sunce izlazi, onda klanjaš nam. Ja vas molim, ako hoćete stil života Resulullah, radite ono što treba, u vrijeme kada treba i na način na koji treba. Jer ti možeš naklanjati, ali nisi klanjao. Ti si naklanjao. Ti možeš u 25. godini, da sam Bog da pricnuo fakultet kad sam imao 21-22 godine. Ne sada iskoristiti. Radimo ono što treba, na način na koji treba i zamolimo Allah Đelšanu da to bude kod njega primljeno. Ja molim Allah Đelšanu da nas pomogne ako ovo da budemo. بهم قد زانت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا